Pozdrav svima ljudi, Wolfi ovdje i ljudi, danas radimo review drona. Snimamo po 10. put, meni je dosadilo. Ja sam Luka, ovo je Wolfi, snimamo. Kreći. Kao, svaki put mora neko da nam uđe. Da. Jednom sam ja grešku prekinuo snimanje. Ne pitaj sok! Dobro, Sad snimamo, profesionalno. podevećeš moje gledalce. I onako je grozan sok. I prvo ćemo krenuti od... Dobro, početak. On će nešto polomiti. Dobro, prvo ćemo krenuti od drona, evo ga. Znači, evo ga dron. Da. X-5 2.4G. Znači, ceo od plastike. Ima ove 4 svetla. 2 plava, 2 crvena. Inače, baterija mu se mnogo brzo prazni. Na 15 minuta, a sat vremena treba da cijela baterija se napuni. Ja sam imao helikopter koji sam, jednom moja sestra kad je ga ovako, ona otišla na drvo i... Dobro, jel mi radimo review drona ili review kurčeva i palčeva? Ko kako voli? Dobro! I sada, pokazat ću vam bateriju. Evo ovdje. Baterija je malena. I manja. Dobro. I evo ga priključak za ovaj dron i za punjač. To je to. Dobro, vidite kako izgleda. Tako. I evo ga punjač. I njega ću vam pokažem. I to je taj priključak. Isti je taj priključak za drona. Tako da se ne mučem da vam pokazujem, evo ga. Da. I kada punite ovog drona, ako ga kupite, neki kurac pao, mora, dobro, mora da vam bude crveno ovdje. To je kao neki prozorčić, neko staklo. Jel vidite? Tako je koji na... Dobro be, batice, šta je bilo? Da kažem bre. Tako i na Huawei telefonu, pošto ja imam Huawei telefon. I dok se puni ovdje ti neka crvena lampica, blink. Tako, nastavlja, edi. E pa, sada, ovdje imamo i dodatne dijelove. Ću slobodno nek se... A ti delovi su? Dobro, i kao što možete primijetiti, ovo vam je kao neki deo za sletanje, vidite? Sad ću da vam ga skinem. I vi imate, evo ga, i vi imate kao dve verzije takvih. Ja sam uzeo tu drugu verziju, koja nije bila postavljena na dronu kada sam ga kupio, dobio, šta već. A ovo je ta prva. Pogledajte. Vidi se razlika. Ovaj je veći, ovaj je manji. A taj manji, s njim je lakše da se sleti. Sada da ga vratim. Što teško. Dobro. I sada... Što da vam pokažem? Joysticka je. Da, joystick just. Samo vam kažem, ovaj dron nema kamericu i Ako to je bi baš i trebalo bi da ima, ali ne. Sada ćete vidjeti šta ovaj dron ne sme da radi. Štamparija, pogledajte. Kamera piše, a štamparija je. Evo, pogledajte, ne možete lepo da vidite, ali ovdje imate sliku. I pogledajte sada šta ovaj dron ne sme da radi. Kao prvo, ne sme da bude na kiši, dobro, to je normalno. Kao drugo, ne smiješ da ga popravljaš. Ovo. Mislim ti možeš, ali da... Ovo, ja mislim, ne znam, mislim da ne možeš da ga popraviš, ne znam. Tako nešto. Ne smiješ da ga... Ovo! Ne smiješ da... Ne smiješ da udaraš u avione. I ovo normalno, ne smiješ da udaraš u one žice na banderama da te ne diram ne struje.
Misliš da... ne. Može da ide 360 stepeni. Misliš okretno? Da. Onda ima iluminate u sebi. Samo da ih... Gdje su iluminati? Joj, šta su slatki. Onda ima neki satelit, šta je ovo već. Onda dobro, ovo za 360 stepeni i ova kućica. Kućica na drvetu. Jej! Zajebavam se. Ne smijem se voziti u kući. I tako da... Sada ćete vidjeti kako vozim drone po svojoj sobi. Vidimo se. I ljudi, sada ćete vidjeti kako ga ja vozim. Vozi. Pokaži kako sijaju lampice. Evo lampice rade. To i za noćnu upotrebu. To je značajno, da. I kreće. Evo. O moj Bože. Ujde je. Aj će me koji ide. Eto kako on čuva svoje stvari. Jajme. Radi se ne zbičnim. Dobro. Dobro, pa ti je velika soba. Čekaj. Na mene. Znači, Ono srće na dobro. mene. Sad ćemo probati malo haja. Vi ne znate koliko ovo duva. Dobro, znači, ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. I vidimo se u sljedećoj. Vidimo se u sljedećoj, pa subscribe-ite se na Lukin kanal i vidimo se. Ćao.